Nisam ratove nikada vodio, niti sam u životu. Ja sećam u školi, to gde sam novinarsko naučio, da na društvenim mrežama nikada novinar ne može da pljuje javnu ličnost, niti da je favorizuje, niti... Objektivno uvek treba da bude. Ne može da bude javna ličnost nama fan. Da mi budemo u stvari fan neke javne ličnosti. Od toga ne posla. Nikada sam bio fan ničiji. Ja sam sve njih uvažavao, neke voleo manje, neke više, ali fan nisam bio što danas imaš mnogo fanova. Ja se grozim. Još kad neko od njih demantuje, i mene su demantovali. Na tim storijima na Instagramu. Ali ja polako. Ja na njoj se javim, slušaj ti. A hoćeš sad da pustim to? Da viš kako briše storiji. Imao sam svakakvih. Gdje sam imao mnogo gore stvari. Pa otišao sam iz novinarstva, ostalo 80% stvari koje nisam napisao. A da sam to napisao, ne bi meni bilo danas ovde kod tebe u emisiji.